kućine kraj. Bravo, kad prije kraj? Kad prije. Nećemo kući. Ajmo fikser, idemo fikser. Kao i uvek, zaljivanje. A znaš, a? Idemo fikser, idemo da pušimo. Milanče peva. Milanče, idemo, brate, u nekabu fikser. Rođena za Bog. Ne, fikser, dženan, malo, malo. Nema, ne mogu da pravim. Ajde, uzmano. Kako? Moraš malo. Bilo mogu. Hranu mora da ponesem. Nije mi dao. Dena. Nešo, daj mi hranu moju. Evo uzela sam. Eto. Ajmo. Janče! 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 Janče!